sad kladioničari kao čekaju na koga da igramo. I ja isto da vidim šta ću da kažem. To nije etički da kažem koje će tačno meč da se reči u čiju korist, ali ono što je definitivno izvesno da mi idemo u drugo kolo. Prolazimo grupu, to. Tako je, prolazimo grupu. Za dalju prognozu ne mogu ništa ozbiljnije da kažem, zato što nemam vremena kada će se igrati te utakmice, ali ono što jeste recimo zanimljivo za utakmicu sa Brazilom, da će oni biti skloni prljavoj igri, da će se dosta muljati i da će sudije biti na njihovoj strani, jer oni generalno jesu favorit. Ali mislim da bi u tom meču naša reprezentacija itekako mogla da iznenadi i da potpuno nešto novo prezentuje, što jeste ključ ovog tima i pretpostavljam da selektor tako ih i bodri da budu originalni. Jer svi su navikli na Brazil, niko nije navikao nas.